neću da kažem ovako da sam baš puno zadovoljan što igramo sa Spartakom, koji je u ozbiljan klub, koji ima želju da igra finale, kao što ima i Vojvodina. Igraju se dve utakmice, 180 minuta, eventualno nadoknada, eventualni kazneni udarci. Znači sve to što daje draž tom vojvođanskom derbiju. Ako se imam čemu radovati, imam se radovati, će biti dosta gledalaca, da će siguran sam pobediti fudbal, da imamo mnogo ozbiljnog protivnika, ali je i Spartaku i Vojvodini cilj finale. Do tog finala sam siguran da ćemo doći kroz fair play, kroz jednu korektnu borbu. Nadam se da će Vojvodina imati više sreće i igrati to finale koje nam na 100 godišnicu, pošto do godine slavimo 100 godina kluba, jedan redak jubilej, da će nam to biti ovako i posticaj i želja da, ako Bog da, da se okitimo jednim tako velikim trofejem. I ja inače volim da igramo prvu utakmicu kući iz prostog razloga što ekipa kakav god rezultat da napravi kući ne može da ode na neki način sa sigurnošću da će proći ili ne znam šta mislim, nego i jedna i druga utakmica će imati sigurno jednu dimenziju prave borbe, pravog odnosa prema fudbalu, i ja se nadam najboljem, jer na kraju krajeva imamo iskustvo u tim polufinalnim utakmicama, nismo već prošli, ali nažalost u finalu smo mnogo puta posustali, i nadam se da će ove godine to biti drugačije. Naći ćemo ga do 26. ovog meseca, do našeg novogodišnjeg koktela. Pa moglo je biti bolje. Očekivali smo, iskreno da kažem, ofku. Ali ovo je možda i draž vojvođanskog futbala. Vojvodina je malo u nekoj reorganizaciji, pa tu možemo tražiti svoju neku šansu, mada teoretski oni su favoriti. Ono što je dobro, dobro je da smo prvoj takmici gosti, pa ćemo tražiti šansu u revanšu u Subotici. Mi imamo dobar tim, pokušat ćemo još da ga konsolidujemo, sredimo, i nadam se da ćemo probat da posle iz godina treći put igramo finale. Pa eto, to nam daje neku nadu da ako smo mogli Partizan da pobedimo, onda da možemo da se ravnopravno nosimo sa Vojvodinom, koja, kažem, opet favorit. Vojvodina ipak slavi 100 godina, čemu im ja sad čestitam. Tri puta su bili u finalu, jel? Koliko se sećam, i njima je verovatno imperativ da osvoje jedan trofej ove godine. Tako je, mislim da smo izvukli najtežeg trenutno protivnika, znaju kako se kupa osvaja, ali gajimo neki optimizam jer smo ih već pobedili u ovoj sezoni jednom, tako da se nadamo se prolasku u finale. Prošle godine smo ispali u polufinalu, ove godine nadamo se plasmanu u finale i osvajanju kupa posle skoro pola veka. 48 godina je prošlo od posljednjeg osvajanja kupa OFK Beograda. Slažem se, mada u ovakvim utakmicama apsolutno je po meni nebitno ko je domaćin, ko je gost, dve utakmice. Mislim da će nijanse odlučiti finalistu. Nadamo se da će blistati protiv Jagodine i ove dve polufinalne utakmice, kao što je to uradio i u prvenstvu. Ne, nikako. Pogotovo rezultat jeseni govori da nije tako. Međutim, mi ćemo se potruditi i poukama iz te prve utakmice nadoknaditi ono što smo propustili na Karaburmi. Znači, očekujem da prođemo u finale, bez obzira ko je favorit. Znači, nismo favoriti, ali finale je Jagodina. Jeste, izgubili smo za 45 minuta, mada u drugom delu te utakmice smo mogli i da nadoknadimo i da prestignemo OFK Beograd. Sreća nas nije poslužila, međutim, ja se nadam da će nas i sreća i kvalitet potvrditi u ovim utakmicama kupa.